Zdravo svima, ovdje Formidable Foe, ovog puta radimo klip na srpskom. Danas ćemo pokušati da uradimo jedan zanimljiv CSGO trade-up. Zašto ovo radim? Zato što sam tokom winter sale-a neke skinove kupio za jako male pare i prodao ih posle za skuplje i onda sam 4 evra u plusu. Voleo bih da dobijem P250 Asimo Minimal Wear s kojim bih zaradio dosta, on je oko 18 evra. Mogu da dobijem Primal Saber. Ako njega dobijem, neću izgubiti uopšte pare, a ako dobijem aug Fleet Flock, izgubit ću ta 4 evra koje sam zaradio tokom winter sale-a, tako da nema veze, ostaje mi 18 evra koje ću da čuvam za CSGO Major, gde ću da se nakupujem kapsula i stikera i onda ću da taj profit dupliram, ili možda čak i troduplo veći profit da napravim u roku 2-3 meseca. Ja sam kurate sreće, ali da probamo pa da vidimo šta nas čeka. Možda dobijemo ovaj Asimov. Inače, instalirao sam neki extension za Chrome, Steam Wizard, gde možete da čekirate float svih skinova. Tako da su ove skinovi, većina od njih je veoma niskog floata, što nam daje bolje šanse da nam item bude minimal wear, ne field tested. Mada ono, pred tolikim ljudima ima da se smorim sad, ali jebi ga. Bože pomozi. Ja treba da se potpišem. What the fuck? P250 P L Z please. Idemo momci, no pain no gain. Nemoj da si aug, nemoj da si aug, nemoj da si aug, samo nemoj da si aug i bit će sve okej. 33% šanse. Jao, dobio sam aug, dobio sam aug. Ja ne mogu da verem. Dokle, jebem li vam? Sve vam jebe. Mnogo sam se naljutio i evo me opet, ostalo mi je manje od 12 evra. Šansa da dobijem aug je bila 33%. Da li sam ja baksus pa će to dva puta se desi, ljudi moji? Ma jebe mi se bre. E inače, uvek kad sam se kockao ranije, mislim kockao kažem, zato tad sam profitirao. Ovaj prvi put da sam izgubio ovako. Ali kažem opet, izgubio sam pare koje sam zaradio na pamet i snalažljivost, tako da nema veze, nisam ništa dao od svojih para. Šta sam hteo da kažem, da, kad se kockam uvijek sam slušao narodnjake. I to mi je, ne znam zbog čega, donosilo sreće, onako kule neki osjećaj kao sediš u kazinu, ovo ono. Pišem na engleskom u kontraktu please and poor, to jest molim te daj mi nešto lepo, ja sam siromašan. Plakala je, molila me, životom da ne živi. Nemoj aug dva put, jebaću ti majku, izbrisaću igricu za uvek. Dobro je. Srosao se. UMP Primal Saber. Minimal wear. Jebote. Jebote život. Koji adrenalin. Kako mi lupa čuka, jebote. Zašto ne mogu da dobijem P250, čoveče? Zašto mi ne daš P250? Što se pizda takva gejban? Ovog puta neću ništa da pišem. Morao sam da napravim jedan zanimljiv klip, kažem. Zanimljiv. Zanimljiv za vas, ja ovdje gubim kintu, ali nema veze. Nema veze. I onako sam te pare zgrnuo na bet i na pametno tradovanje. Tako da imam pravo da ih potrošim. Treća sreća. Ili drugi aug. Šta god da bude, nema veze. I evo tebi jedna
kurčina, zato što, jao to, ja slika, o bože, ja sam počeo od muda, jel. Ne, a jedan od ovoga da napravimo srce, to liči na srce inače, ajmo odavde jedno mudo, drugo mudo i veliki penis, velika glava i štrcka, pi, tu, fif, ti, tako. Ali čini mi se, kunem se ko da mi Balkanci dobijamo najgore iteme u ovim trade-ovima. Uopšte nas jebu. Ja nisam vidio čoveka iz Srbije da u case otvorio nož. Dobre, jump. Usro sam se da će dobijem auk. I ovo je definitivno znak da treba stati. Kad se sve sabere i oduzme, izgubio sam 4-5 evra. Ali s tim gubitkom mogu da živim. I eto, nadam se da ste uživali u klipu i vidimo se u sljedećem. Nema para.